Dobar dan i dobrodošli na Adox TV kanal. Dobio sam jednu ponudu od Amazona za neku suradnju da snimim odpakivanje, znači paketa i da snimim jednu reklamu. Tako da ponudili su mi neke stvari da naručim po veoma sniženim cijenama. I ja sam konto šta mi treba trenutno, mislim imam sve, ali hajde reko uzet ću jedan tablet u auto pa ću ga montirat naprijed da mi bude lakše kad streamujem i kad liveam, tako da sam naručio taj jedan tablet. Ovaj tablet košta 100 eura i sada ćemo zajedno da vidimo znači kakav je to tablet, koliko je jak, šta je u pitanju, tako da ćemo odraditi odpakivanje ovog Amazonovog paketa i pregledati znači tačno šta se tu sve nalazi. Kutija je jako dobro zapakovana, morate nožem otvoriti. Znači tu imamo jedan dio i tu imamo drugi dio. Po težini osjećam da je težak. U pitanju je Tab 30 od marke Orti. Znači specifikacije: RAM 22 GB, octa-core procesor, interna memorija 128 GB, screen, znači veličina ekrana 10,1 inč, znači podržava Wi-Fi 5G, 2.4G, zadnja i prednja kamera, znači rezolucija 1280x800, tako da solidne specifikacije ima i stvarno je težak. Hajde da pogledamo znači kako je i kako izgleda taj tablet. Ja ću njega sve postaviti u auto, tako da lakše mi gledat kad streamujem, iako sam imao tableta do sada, ali pošto je ponuda od Amazona, a sjedište Amazona je veoma blizu mene, ja sam otišao lično tamo, znači sa njima napravio dogovor. Ja sam ga dobio za 100 eura, inače njegova cijena 170 eura. Tako da, eto, da testiramo jedan malo jači tablet. I da vidimo, znači zapakovan u ovu svoju foliju. U pitanju je neko polumetalno kućište, znači težak je, nije lagan, da bi rekao da nije kvalitet, ali težak je. Da vidimo da li je napunjen, znači Android 15, dole ima dva zvučnika, znači startuje se. Dole ima dva zvučnika, sa strane ima USB-C priključak 1 i ima ovo pojačavanje, smanjivanje i to je to. Sad znači smo došli do dijela gdje treba njega podesiti. Ja ću to poslije podešavati jer sve njegove specifikacije već imamo ovdje, rekao sam vam. Ali ovdje ima još neke stvari, znači ovo nije samo tablet, jer ovako teška kutija mora biti još nešto. Znači ima i ovo je Bluetooth tastatura uz njega, znači bude vam isto kao laptop. Još ova ima 20 GB RAM-a i octa-core procesor, znači to ima da melje što se tiče brzine i
eventualno neke igre i tako to. Ima, znači, došao je ovo njegovo zaštita gdje se stavi ova tastatura i evo ga, znači to je ta njegova zaštita gumena. Znači vidimo tu ima, ja sam za njega posebno rekao da mi treba punjač i nosač za auto, tako da će oni meni nabaviti taj punjač i nosač za auto. Inače su takvi za tableta između nekih 30 i 40 eura. Oni su rekli da napravim reklamu, ja ću ga dobiti za 20 eura, znači taj punjač. Evo, to bude tako. On se može, znači, preokretati kako god vi želite. Tastatura je tu. Ona se spaja putem Bluetootha. Jako pogodna u rukama. Nije teška. Solidna tastatura. E sad, tu je došla još jedna kutija. Šta je u njoj, ja veze nemam. Sad ćemo da vidimo šta je u njoj. U njoj je, evo znači zajedno je došao taj nosač za auto. To je već, znači, oni su to, ja sam njima to rekao telefonom, oni su to meni rekli nabaviti, međutim oni su to ubacili unutra. Znači nosač za auto, tako da to izađe sve ukupno 120 eura. Miš, tastatura, tablet, nosač za auto, sve skupa, znači 120 eura. To je nosač, može se izvlačiti, podešavati. Ovaj dio se zalijepi dole u auto, a onda ovaj dio se zalijepi na njega i ubaci se ovamo pozadi na nosač. Znači, nosač za auto je tu, tastatura je tu. Miša ne vidim, čekaj da vidimo, ima miš, jer trebao bi doći i miš, da vidimo šta je tu. Da, evo tu je miš, znači Bluetooth miš, evo ga. Ovo su znači prenosi sa USB-a na USB-C, punjač je tu isto, znači sve što treba za top streamovanje i top lajvanje. Čak ima i ovu iglicu za otvaranje memorijskog prostora. Znači ljudi, ovaj tablet marke DG HRTI Tab 30 i jačine, znači podaci su sljedeći: CPU cores, znači octa-core procesor, 10,1 inč, RAM 22 GB rama, interna memorija 128 GB, Android 15, prednja zadnja kamera, znači rezolucija, šta sve podržava i to je to. Garantni list i ostalo je tu. Tako da, ljudi, ja sam ovaj video napravio, znači, po dogovoru sa Amazonom. Eto, ja ću testirati ovaj uređaj, ovaj tablet, vidjeti kako se ponaša u autu, na koji način, da li je sve uredno i javim vam da li je dobar za kupovinu, a vi onda dalje sami odlučite hoćete li ga kupiti ili nećete ga kupiti. Veliki pozdrav od Adoxa.